poznavala sam u detinjstvu pticu, srca sitnog kao lešnik. A umrla je od tuge već u 3. zoru, kad su je ljudi oteli gnezdo i goru. I sećam se nekog starog tužnog pseta koje je imalo snage da skapa od žalosti kad je nestalo drage ruke iz koje je primalo milovanja, udarce i kosti. Samo sam ja preživela smrt voljenog bića. I mnogo mi se dragih prijatelja izgubilo u dubini mraka, preživela niz izdaja i kleveta i rastanaka. I opet mi se hoće sunca i sveta.